Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Ovog ranog jutra Milentije Ranđelović Mića, Nobelovac, akademik, inovator, književnik. Mnogi za vas kažu drugi Tesla. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro vama, gledaocima, i hvala vam na pozivu. Milentije, zaista imamo toliko tome da pričamo ovoga jutra, ali evo da prvo krenemo od toga da ste vi, pre svega imate 14 patenata. Prvi na svetu ste osnovali institut za merenje udara groma, i to na Suvoj planini. Ali da krenemo od povoda našeg razgovora, odnosno od toga zašto smo mi se ovoga jutra sastali, odnosno zašto se družimo, a to je promocija vaše knjige Od kreativnosti do uspeha. Tako je. Upravo sutra imamo prvu promociju ove knjige, koja će biti sasvim malo upriličena u jednom malom prostoru, a upravo baš tamo, zato što tamo sam i otvorio prvi privatni naučni institut u svetu, i zato će promocija biti baš u tom prostoru. Kako je tekao vaš put od kreativnosti do uspeha, Miću? Pa put je veoma težak. Ja radim mnogo godina, ne bi ni moglo da se nabroji, možda 40-ak i više, ali 30 i nešto godina radim isključivo profesionalno. Profesionalno radim pronalaske, profesionalno se bavim naukom i od toga živim. Što znači da je to jedna dobra potvrda da to što radim upravo i vredi nečemu, odnosno da to civilizacija, da to društvo i narod koristi širom planete. Vi kažete da u ovoj knjizi dajete praktične savete za ljude. Pa upravo je tako. Šta to znači? U ovoj knjizi sam napisao baš ono što je potrebno čitaocu, što je potrebno svakom stanovniku ko želi i ko razmišlja da nešto što ima, što želi da stvori i da to obelodani jednog dana i da od toga koriste narodi, da uopšte civilizacija ima vrednosti, je napisano u ovoj knjizi. To je skraćeni put, nazovimo mog puta kojim sam ja prošao, da ne bi ljudi lutali, da ne bi mnogo finansijski bili oštećeni, da ne bi plaćali ono što ne trebaju, je upravo sažeto u ovoj knjizi. I ova knjiga nije napravljena, nije napisana da bi se čitala, već je ova knjiga napisana da bi je svakodnevno koristili kao jedan putokaz, kao knjigu vodilju, i ono što je stvarno potrebno nama, a i celom čovečanstvu. Ono što je posebno interesantno je to da ste vi dobitnik Nobelove nagrade za pronalazaštvo. Izumi, neki od vaših izuma su elektrokalorifer, kablovski gromobran. Pre svega čestitam. I šta ste još to sve izumili, odnosno koji su vaši patenti? Hvala vam. Pa ja imam 14 patenata u serijskoj proizvodnji. Upravo ovaj institut je 15. pronalaza koji je u primjeni. Ja imam dosta pronalaska, to je nosač teškog tereta, brzomontažni objekti, viseći vazdušni saobraćaj, nešto sasvim novo na planeti, i baš dosta pronalazaka koji su našli primjenu u društvu. Vrlo je nešto interesantno što sam doživeo i zadnjih godinu dana. Posle izlaska ove knjige, ona je prevedena
na engleskom i sada se upravo prevodi na arapskom jeziku. Vrlo interesantno to da neke zemlje su već poručile knjigu, pogotovo kada bude prevod gotov na arapskom jeziku, i žele da kupuju knjigu da bi delili svojim talentima, da bi delili stanovništvu onima kojima je stvarno knjiga potrebna. U jednom razgovoru, kada sam pitao zašto oni žele da kupe veliku količinu knjige, oni su mi objasnili da je to znanje koje ja poklanjam civilizaciji, koju poklanjam, nesebično poklanjam svetu. Nije ova knjiga napisana da bi bila napisana, da bi ih je pročitali i ostavili negde, nego knjiga je poučna za sve generacije, kako za mlade, tako i za stare stvaraoce. Dakle, jedan priručnik pre svega, možemo tako da kažemo. Kada ste prepoznali, Milentije, svoj talenat za nauku i pre svega elektrotehniku? Pa ja sam imao problem, ne problem, nego jednostavno nešto se događalo u školskim danima, jer sam ja sve škole plaćao, nisam imao novca da idem redovno. Međutim, bile su i škole koje u tom periodu, kada sam ja krenuo 66. godine, one i nisu ni mogle da budu drugačije nego onako kako sam ja to u principu radio. Moje shvatanje uopšte života na planeti, shvatanje tehnike i mnogo toga se razlikuje u odnosu na svih drugih dosadašnjih i obrazovanih i stručnih ljudi. Postojala je jedna poruka od gospodina Nikole Tesle. On je rekao, struju će najbolje znati onaj ko je najpribližnije shvati. Moje shvatanje je bilo drugačije, ne baš onako kako je napisano. Vrlo je lako napisano pročitati i jednostavno to prepričati, dobiti nekakve ocene i ostalo. Ali tehnika nije upravo to sve. To mnogo vredi, ali tehnikom se baviti znači raditi velike eksperimente, velike analize i shvatiti na jedan svoj poseban način. Vi ste dobitnik nagrade za životno delo, a Španija je ovaj orden dodelila jedino svom kralju. Također ste i počasni građanin Kine, ako se ne varam. Moje pitanje je, pored svih ovih uspeha, opet Srbi nekako ne znaju za vas, Miću. Kako je to moguće? Pa, sad ću vam ja reći, nije baš tako da ne znaju, jer moj nastup u medijima i uopšte u životu je malo drugačiji. Ja sam pronalazač elektrokalorifera Fasor Anđelović i prodato je na ovim tržištima velika, velika količina elektrokalorifera. Prodato je u nekoliko zemalja, u nekoliko zemalja sveta je i proizvodnja tih kalorifera. U medijima sam bio u tom periodu jako dosta. Međutim, šta je se desilo? Kad je fabrika FAS otišla u stečaju, ja sam se onda povukao iz medija. Razlog je više, kako bi se izrazio, ne naučne prirode, nego način praktičnog razmišljanja. Ne treba biti u medijima kada čovjek nema proizvod. A u medijima treba ići samo onda kada se može nešto na tržištu ponuditi. Ja sam imao primjera da neko objavi, dobije nagradu, pa i objavi još pre dok je nije dobio, a kada već napravi nekakav proizvod i kada mu je nagrada potrebna, da mu stvarno pomogne u medijima da može da ide dalje, on onda je ispucao, tako reći, svoj medijski taj termin i onda je pogrešno emitovao sebe u pogrešnom vremenu i to je nekada štetno.
Naravno, ja se nadam da ćemo se mi družiti zato što ste vi i osnivač Olimpijade intelektualne svojine koja se organizuje uz podršku Vlade Republike Srbije i Ministarstva privrede Republike Srbije i ona će biti održana drugi put ove godine u Beogradu, je li tako? Tako je. Na predlogu Ujedinjenih nacija za intelektualnu svojinu, najpre Farag Muse, a potom gospodina Jene Bobrovskog, koji je bio i moj gost u mom naučnom institutu, ja sam obećao njima da ću napraviti olimpijadu intelektualne svojine. Desilo je se to da sam ja mislio da po završetku jedne lepe karijere da odlazim u penziju i da sam s time završio mnogo toga. Međutim, oni su me podsjetili da ja imam i dalje obavezu da napravim olimpijadu intelektualne svojine. Ja sam to i napravio. Registrovana je kod nas, registrovana je svugde u svetu. Da bi se olimpijada za intelektualnu svojinu napravila, morao sam da dobijem saglasnost svake zemlje sveta, svaka zemlja na planeti ima svoj zavod za intelektualnu svojinu, da dobijem saglasnost da ja napravim olimpijadu i da se napravi kod nas. Pre 4 godine je održana prva olimpijada, a u ovoj godini u velikim pripremama smo i nadam se vrlo brzo ćemo raditi i drugu olimpijadu intelektualne svojine. Gospodine Ranđeloviću, šta biste poručili svim mladim naučnicima i talentovanim ljudima koji nas prate u ovom trenutku? Pa poručio bih najpre da sve što rade, rade lagano, strpljivo, da bez nervoze, bez razmišljanja o finansiji, mogu da uspeju samo ako razmišljaju i žele da naprave uspeh. A sam uspeh prati i sve ovo ostalo upravo što se događa sa nama i sa jednim uspehom u čovečanstvu. Dobro ste rekli da ne posmatraju samo kroz finansije posao, zato što mnogi mladi danas kreću upravo od toga. Neću da radim nešto ako mi ne donosi određenu i odgovarajuću zaradu. Pa ako se postavi kao cilj finansija, onda inovativni nivo neće moći da prati tu želju stvaraoca. Zato stvaraoc treba da bude toliko priseban da razmišlja o stvaranju svog dela, a finansije i sve drugo dolazi samo po sebi. I nije to toliko bitno, meni uopšte nije bitna finansija, ništa me ne zanima osim stvaralačkog rada, osim nečega da napravim, da ostavim nešto pokolenjima i civilizaciji. Ovo je savjet ne samo za mlade, već imamo i pronalazače i druge stvaralce iz svih oblasti koji su u svojim godinama tu, ali uvek oni razmišljaju o nekakvom novcu. I uvek postavljaju u svim svojim elementima na prvom mestu novac, a ne cilj, a ne stvaralački rad. Gospodine Ranđeloviću, bit će, nadam se, prilike ponovo da razgovaramo i o vašem istraživačkom centru koji se bavi analizom i merenjem udara groma. Nažalost, sada više nemamo vremena, ali evo još jednom ponovite, dakle, promocija vaše knjige Od kreativnosti do uspeha sutra. Sutra je u 17 časova, ulica Kumanovska, broj 6. Pozivate sve. Ako želi neka dođe, dobit će možda i knjigu, možda i poklon. Tu smo, vidjet ćemo kako će se sve. Neka to bude malo iznenađenje za sve oni. To je jedan lep poziv. Koji budu došli. Koji su novi, a i stari stvaraoci. Hvala vam najlepše što ste ovog ranog jutra bili sa nama i našim gledaocima. Hvala i vama na pozivu i hvala gledaocima na strpljenju i što su nas pratili.